neću da ih gledam očima više. Ne mogu da ih gledam očima, neću da dolazim u situaciju da pričam s tim ljudima. Ja ne mogu njima da govorim verbalno. Mogu svakome da govorim verbalno kako god hoćeš, na koji god ćeš način. Ja s njima ne mogu verbalno. Šta sad ti hoćeš od mene? Ne mogu da ih gledam očima. Sam ti rekao da neću da pristujem tim konverzacijama s tim ljudima. Neću da dozvolim da se neko meni obraća od njih. Ne želim, neću da pričam s njima. Oni su mene vazduh, ignori, čao. Ja sam danas joj rekao, Saška, ti si tvojim izjavama dospala do toga, da tvoje mišljenje više nikoga ne zanima, samo si dosadna. I to je sve što sam ja imao da kažem. To ja sam nekada dosadna i ti si skočila. Ne, ti se na svaki njen komentar okrenula i pričala prema njoj nešto. Nije da. Tačno. Nije tačno. I onda sama sebi unosiš negativnu energiju time što se... Ja uopšte nisam bila negativna, ti si se na mene izbrcao, alo. Dobro, rekao sam, dobro je, više ostavi se Saške, to sam rekao. Kako je to brecanje? Ja ti posle lepo priđem, šapnem ti. Šta mi priđeš, šapneš? Šapila sam ti na uvo, zašto si onako odreagovao?